Hrvati traže svoje mjesto uz Hrvatsku. Oni su to već i pokušali jednom, tako, kad ih su ovi, nisu im dozvolili, pa su ih hapsili i raspustili sve te organe, i oni ne odustaju od toga. Tako da je to prirodna tendencija jednog naroda da živi u istoj državi. Mislim, isti smo narod. Mislim, isti jezik, ista kultura, ista religija, mislim, sve isto, tako. Sad, ovi posljednji ratovi su nas baš i izmešali, ako hoćeš. Mislim, puno ljudi došlo ovde, poženilo se, poudavalo se, razumeš ovoga. I to je prirodna tendencija, znaš, a to neprekidno ponavljanje, sad već i neukusno ponavljanje kako mi podržavamo suverenitet Ukrajine, znaš, ovoga, je li tako? Podržavamo suverenitet Ukrajine, znaš, ali smo za to da nam uzmu Kosovo. A evo, von Rasmussen je čak kao bivši sekretar NATO-a iskočio iz tog šablona i rekao da treba ponuditi Ukrajini članstvo, ali bez ovih oblasti, da je to zgotovo. Pa je, Elon Musk, pa... kaže, ova, von Leyen moja omiljena, znaš, onoga, ovo što je rekao juče Putin, rekao je Nemačka, kaže predmet podsmeha u celom svetu. Jesi kako s ovoga nemačkoga predsjednika, pola sata niko nije došao ga sačeka u Kataru na aerodromu. Da. Stoji nesrećnik na onim stepenicama aviona, pola sata niko nije došao ga sačeka. Vetar duva, nosi pesak, a on sam. Ona kaže, Ukrajina je ispunila sve uslove za članstvo, mislim, smejurija jedna, mislim, smejurija, mislim, znaš, ovaj, to je, oni sad idu u direktnu konfrontaciju sa Rusima, znaš, oni su odlučili da idu u direktnu konfrontaciju sa Rusima i to će izgubiti, bit će krvavo, mislim, znaš, onoga, to je njihova istorijska neminovnost, izgleda da svaki 50-100 godina izgube rat od Rusa, znaš, i da Rusi dođu do Berlina, znaš, ja se nadam da će ovaj put doći do Pariza isto, mislim, ovoga, ne bi bilo loše i do Londona dođu, jer ne znam s čim će oni da ratuju, mislim, baš me to interesuje, mislim, oni nemaju armije, mislim, Ukrajinci, jutro sam čitao, su izgubili 1.400.000 ljudi u ovom ratu, što ranjenih, što ubijenih, što trajno nesposobljenih, 1.400.000 su izgubili, ima još par stotina hiljada vojnika i to je to, Poljska ima neku armiju ako su toliko ludi da ratuju s Rusima, neće uskoro ni oni imati armiju. Vidim da se Rumuni povlače polako iz one ratobornosti. Prima tome, baš mi interesuje ko će to proglasi mobilizaciju u Nemačkoj i da pošalje silnu nemačku armiju koja ima 100 aviona i 100.000 ljudi da ratuje s Rusima. Baš mi interesuje da vidim. Voleo bih da vidim kako bi izgledao taj rat. Mislim, oni imaju kapacitet za rat sa Rusima, znaš, ali i neminovnost ih tera jer su ušli u konfrontaciju koju kad izgube, a izgubit će Ukrajinu, će dovesti do raspada NATO pakta i dovešće do nesagledivih posledica. Ekonomski kriza, politički kriza i sve što sledi jednoj zemlji, posle tako raspada pada jedna tako moćna formacija, bar na papiru kao što je NATO pakt. A koji se već u stvari raspao? Mislim, evo, Turska neće ratifikuje ulazak Švedske u NATO pakt, mislim, Amerikanci im ne daju avione, mislim, cirkus, mislim. Tako da će konsekvence biti izuzetno bolne, ali mi moramo da sprečimo da se mi pridružimo tome.